nisu jako sumnjivo, a lako ih upoznaš ti kad tajnu čuvajmo, a lako ih upoznaš ti kad tajnu čuvajmo, ako ih upoznaš ti kad tajnu čuvajmo. Porodica Fixis. Pakomat. Simka, mogu li da uzmem pakomat? Hoću da vežbam malo s njim pre ispita. Uzmi ga. Stvarno si vešt sa tim? Vešt? Ne mogu biti gori. Hteo sam usisivač. U stvari bio si prilično blizu. Uspeo je bar da izvuče crevo. Ovo uopšte nije smešno. Da bi izvadio alat iz pakomata, Fixis ne treba samo da pritisne dugme na svojim grudima, nego treba tačno da zamisli alat koji mu treba. Kada su odrasli, ovo je lako za Fixise da urade, ali dok su još deca, oni moraju vredno da uče kako bi savladali ovu važnu veštinu. Kako Fixis uče o novim alatima, oni polažu ispite kako bi dokazali da znaju kako rade. I ako polože ispit, novi alat se dodaje u pakomat. I nema kraja onome što možete da pronađete unutra. Odvijače, čekiće, merdevine, usisivače, čak i lemilice. Ali mnogi od ovih alata koje Fixisi koriste izgledaju sasvim drugačije od onih koje koriste ljudi. I razlog je vrlo jednostavan. To je zato što Fixisi treba da popravljaju aparate koji su mnogo veći od njih. Kada bih samo znao koji će alat biti na ispitu, sve bi bilo lakše. Znam! Samo ostani gde si. Deko! Šta? Na ispitu. Koji će alat biti na ispitu? To je tajna. Baš šteta. Ali siguran sam da ti umeš da čuvaš tajnu, jel da? Naravno. Onda ću ti reći. Današnji ispit je o kleštima, vidiš? Nećeš to nikome reći, jel da? Nema šanse. Nikad neću položiti. Hoćeš? Ispitivaće o kleštima. Kako to znaš? To je tajna. U redu onda. Vidi da li možeš da izvadiš klešta odatle. Klešta su baš jedan alat divni, odvijaj i hvataj s njima sad ti. Ali kad ih koristiš, nemoj da se povrediš. Klešta su taj alat divni, ali kad ih koristiš, nemoj da se povrediš. Klešta su taj alat divni. Odlično, uspeo si. Hvala ti mnogo, Noliče. Ne treba meni da se zahvaljuješ. Deko, hvala ti mnogo. Na čemu? Na tajni. Kojoj tajni? O kleštima. To. Znaš, izabrao sam novo pitanje. Odlučio sam da će alat na ispitu biti čekić. Čekić? Samo to je tajna. Sećam se. Pitanje se promenilo. Biće čekić. Jesi li siguran? U redu. Pokušat ću to da izvedem. Čekić je taj alat divni, ekser ukucaj sa njime sad ti. Ali kad ga koristiš, nemoj da se povrediš. Čekić je taj alat divni. Odlično, sigurna sam da ćeš položiti. Samo ako me bude pitao o čekiću. Odmah se vraćam. Deko, je li čekić sigurno? Ne, čekić bi bio previše lak za tu decu. Pa je sada to bušilica. Bušilica? Ali samo... To je tajna! Sada znam, nema nikakve sumnje. To je bušilica. Ta je bušilica alat divni, u zidu rupe njome buši sad ti. Ali kad je koristiš, nemoj da se povrediš. Ta je bušilica alat divni. A šta ako nije bušilica? Saznaćemo. Čekić, klešta, bušilica, odvijač, malj, ključ i testera, sve su to alati divni i jedinstveni. To je sve. Dosta je bilo ovoga.
idem da polažem ispit. Da. Digite, hajde uđi. Profesore, pa šta hoćete da me pitate na današnjem ispitu? Ništa, već si položio. Šta? Mislite da me nećete ništa pitati? Nema potrebe, odličan si u vađenju alata iz pakomata. Ali kako vi to znate? To je tajna. A mi, Fiksisi, stvarno umemo da čuvamo tajne. Ako ih upoznaš ti, da tajnu čuvajmo. Ako